Kad ideš na ovakve ture, imaš porodicu, porodica ti ostaje kući, a ljudi koji su s tobom su dio tvoje porodice. Oni su bili dio moje porodice ti 4 dana i hvala im. Automobili smrde, prde i tu prave samo probleme, umjesto da se ponašaju kao mi, lepo sve, lagano, bešćujno i polaze kilometar. Nemam pojma koliko kilometar beše. Nemam pojma koliko je visinska razlika, ali jako dobro znam sa kime sam išao i šta smo prošli. Za zadnje moment. Može se oporavi posle prva 4 sata veslanja. Napolju pada kiša, mučimo se s vetrom, uopšte nam nije zabavno više. U pitanju je uvodni model 59-era. 59-er koji smo izabrali je specifično po tome što nosi tu krutu vilu, što obično 59-eri ne nose, ali geometrija mu je takva i ta širina puno mu dozvoljava da može da budi sa krutom vilom, jer neće prosto za trekking varijantu koja se vozi po uređenim terenima koliko toliko, znači nećemo ga voziti po šumi, biće sasvim korektna za korišćenje po takvim terenima i ta širina puno.